I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas je tu ovaj čikica Akinator. I kao što vidite, danas ćemo pokušati da nađemo Frizu iz Dragon Ball Z serije. Tako da, ajde sad da krenemo. I obavezno pišite u komentarima predloge za neke naredne klipove, pa hajde da počnemo. Da li je tvoj karakter realan? Nije. Da li je muško? Jeste. Da li nosi čizme? Patike? Ne. Mislim, Friza ne koristi. Da li je životinja? Nije. Da li je u vezi s Akinatorom? Ne. Da li ima kosu? Ne. Da li hoda na dve noge? Da. Mislim, može da i leti. Robot? Nije. Da li je loš? Jeste. Da li je u igri? Ima igra Dragon Ball Z, ali ajde da kažemo da jeste. Da li je crn? Nije. Da li živi u Grčkoj? Ne. Da li je u horor igrici? Ne. Da li je iz Crasha? Ne. Da li je Redstone? Ne. Da li kontrolišemo našeg karaktera? Ako je u igri onda možemo, ali ovako ne. Da li je ženski gamerka? Ne. Da li igra Alien Izolaciju? Ne. Da li nosi odeću? Ja mislim da koristi, da je u onom prvom serijalu nosi onu sajensku uniformu, tako da ćemo reći da jeste. Da li je skeleton? Nije. Da li je iz Minecrafta? Nije. Nije iz Minecrafta. Da li je iz Dragon Ball Z-a? Jeste, već je krenuo danas. Gađa, da li je iz animea? Jeste. Da li je šerif? Nije. Verovatno su mislili na onoga. Ne. Nije policajac. I ubo ga je. Kako user? Jeste, tačno je, ubo si ga. Jeste, pogodio ga lagano. Razbio ga je. Ajde sad probamo da nađemo nemam pojma, ajde. Ajde probamo da nađemo Supreme Nexus. Da li je žensko? Nije. Da li ima crnu kosu? Da. Da li leti? Ne. Da li je iz animea? Ne. Da li je karakter realan? Jeste. Da li je sportista? Ja mislim da Supreme Nexus nije. Da li je aktor? Ne. Da li je youtuber? Jeste. Da li je gamer, igra Clash Royale i GTA 5, tako je LOL? Jeste. Da li ima Minecraft videos? Nema. Da li priča engleski? Ne. Da li igra za Barcelonu? Verovatno misli na nekog fudbalera? Ne. Da li igra za Carmilu u nekoj web seriji? Ne. Ako je YouTuber, ne znam što me to pita. Da li je iz Balkana? Jeste. Da li to? Ne. Verovatno su mislili na Muđu. Da li je iz Srbije? Jeste.
Da li igra League of Legends? Igra. Sad se vjerojatno kaže baka prase, da li je bodybuilder? Nije. Eto da smo sad rekli da oni bi stavili. Da li igra Clash Royale? Da, ja mislim da nas je sad ubo. Da, pravi. Ubode ga ladno opet. Mada ne znam koja je ovo slika, ali dobro, jeste. I ovo je zajedno Supreme Nexus. Bravo, Akinatore. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, bacite like i pišite u komentarima predlogi za naredne klipove. I mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!